Brzo mi je nekako došlo, prošlo sve to, ta godina dana i puno se toga desilo u mojoj karijeri. Otišao sam u Tottenham, veliki klub i ovdje igram i hvala Bogu, dobro mi je. I eto. Pa kako sam je zamišljao? Pa mislim da mogu biti zadovoljan, iako uvijek se može... uvijek može bolje biti sad, ali kažem, mislim da mogu biti zadovoljan. Imao sam malih problema s ozljedama i hvala Bogu, to me je sad prošlo i to mi je najbitnije i vjerujem da će sad biti samo bolje i bolje. Ništa, evo, još jednom ponavljam da sam jako sretan zbog ove nagrade i u prvom redu htio bih se zahvaliti članovima žirija koji su glasali za mene i pomogli da dođem do ove nagrade drugi put. Evo, ovo ti je druga nagrada. Jel razmišljaš o nekom rekordu? Ne razmišljam o tome. Kažem, stvarno sam sretan što sam dobio drugu godinu zaredom tu nagradu. Kažem, kad pogledam koji su sve veliki igrači dobivali, moram biti presretan. Reci da si ti u nekom izboru, ko bi tebi bio možda broj jedan? Ova je nagrada možda mogla pripasti nekom drugom, ali kažem, eto, dobio sam ja i stvarno sam presretan zbog toga, ali možda Olić, jer stvarno ima fenomenalnu godinu, igra za reprezentaciju odlično. Igra za klub fenomenalno, zabija skoro svaku utakmicu i eto. On, sad ti možemo meni i otkriti, bila je velika borba ti i Olić. Da, pa eto. Kaže opet, ponavljam, sretan sam što je završila moje rukave. Trener je jako zadovoljan sa mnom i to mi skoro svaki dan naglašava i kažem, to mi daje meni dodatno samopouzdanje da uvratim šta boljim igra na terenu i eto. Ali onda ne treba previše trošiti riječ, stvarno je čudo grad, imaš puno toga za vidjeti i ono, fenomenalan. Jedino što me smeta je ta gužva. Tu živim s djevojkom Vanjom i tu družimo se s Charlijem najviše i sa njegovom ovom curom i kažem, družimo se jako puno sa Nikom i sa Simonom, znaju često doći. S Dudom isto znam u kakvoj situaciji da je non stop u kampu i da je to se sprema njegov povratak, tako da ga ne želim previše ono akomodirati, zvati ga, idemo kad se oporavi, kad počne igrati, onda će sigurno više, ali se čujemo, to je.